predavanje. Prvo, ovde sam, ja mislim, jedno 15-16 puta imao promocije. Prvi put imam predavanje. Dakle, razlika je u tome što su promovisane knjige, uvek sam govorio o sadržaju određenih knjiga, a ovog puta govorim o temi koju je treći put praktično govorim. Jedno je to bilo u jednom holističkom centru, drugi put je bilo u centru za istraživanje nasleđa Nikola Tesla i evo ovde je sad treći put. Dakle, šta je razlika između promocije? Zato što tamo se govori o sadržaju knjige, a ovog puta imam priliku da vam kažem u vezi sa, eto, moć misli, koja je objašnjena u pet knjiga. Dakle, evo, to je neka vrsta sublimacije svega što sam istražio u toj oblasti. Uopšte nisam ubeđen da informacije utiču, nego znam da utiču. To je sad nema, čak nisam ni uveren, nego sam siguran da informacije utiču. Čak smatram da kada gledate kosmos u celini, sve je neutralno osim informacija. Neutralna je i materija, neutralna je energija, možemo uslovno kažemo nešto plus minus, ali to je uslovno u dogovornoj stvarnosti. A suštinski, samo informacije utiču na sve što se događa u kosmosu, pa naravno, ako idete prema pojedinačno, znači u kosmosu, pa na planeti Zemlji, pa onda na prostoru u kome se nalazimo, u ljudskom rodu i konačno u našim međusobnim odnosima i u nama samima. Ta informacija utiče i na nas. Čak i ovo što govorim ne utiče samo na vas, nego utiče i na mene. Dakle, ja sam ovde jednom prilikom, kada sam govorio o knjizi Magija u neokortikalnom ratu, izjavio, kažem, od ovog momenta, kada govorim o magiji, više nećete biti ono što ste bili do dolaska u ovom prostoriju. Ljudi su uplašili što ja za to nešto magijam. Ne. U suštini je svaki sledeći trenutak čovjek drugačiji. I mi se neprestano menjamo, to je zakon stohastični, koji, znači, da ništa nije isto, a nije ništa isto ni prostorno, ni vremenski, i mi smo neprestano u promeni, a ta promena, znači, kad gledate fizički, nijedna naša ćelija nije ista u dva uzastopna trenutka, onda se neprestano menja i zato čak kažu za ljudski organizam, za 9 meseci imate ne se promene kompletan organizam, on je drugačiji. To sve je iz različitih nauka objašnjeno. Kada govorim o današnjem danu, verujte da nekako imam utisak da neko brani da više ljudi ne dođe, jer stvarno je svaki put ili kiša ili sneg ili nešto, dobijem takav dan da nemam tu šansu. Bilo je jedno malo više ljudi da su sedeli tu po stepeništu, ali u principu uvek se neka nepogoda, samo što kažu da ne čuje zlo da se Miloševo ne ostvari, nemam još tog dana i neke druge i veće probleme, mislim na seizmičke promene. Što se tiče teme, govorit ću vam tako da to bude što jednostavnije. Dakle, ako je ikako moguće da vam bude ta moć misli dočarana na taj način da vam bude koliko je god moguće jasnije zašto može neko uopšte govori o moći misli. Za razliku od drugih istraživača sličnih oblasti, mislim, istraživači, recimo, svesti, ja govorim o moći misli. Mnogi govore o moći informacija, ima ljudi koji govore o moći uma. Recimo, evo sad, trenutno čitam jednu knjigu koja se zove Programiranje uma. Dakle, kad ja razmišljam o programiranju uma, uopšte ne doživljam na isti način kao taj čovjek koji govori o tome. Ili ono kad govori Joseph Murphy o moći podsvesti. Ne, uopšte ne mislim na isti način. Naravno da to sve ima veze jedno sa drugim, ali je jako važno
da se razume kad neko govori iseljivanje informacijama, na šta on misli, kako moguće da informacija utiče. E pa tako što je misao nosilac informacija. Dakle, neko mora da shvati da bez misli ne može da postoji informacija. Kosmički gledano isto, ne postoji informacija bez misli. Bar ljudski rod ne može to da shvati drugačije. Jednostavno, vi morate da pomislite prvo i zato mislim da ona biblijska priča, kogod je napisao Bibliju, nije istinita. Nije istinita da prvo bi reč, nego prvo bi misao. Jer je uvek misao pre reči. Dakle, ne može se nikako reći nešto što niste mislili. Prosto morate prvo da pomislite i da pomislite određen pojam. E sad, šta je tu isto vrlo zanimljivo? Čovjek je, u to sam sad uveren, baš ono što je govorio Nikola Tesla, kosmički mehanizam. To je isto govorio i Gurdjieff. Da, smatram da je čovjek stvarno kosmički mehanizam. A šta to znači? Da smo mi zapravo, nas je neko napravio po homoritmu, ako informatički kažu po algoritmu, znači napravio nas je tako da smo u određenom smislu predvidivi i to do kraja, jer ne bi moglo ništa da se napravi tako da se opetuje, što bi rekli, da se ponovi, da može eksperimentalno se potvrđuje. Ukoliko bismo mi bili napravljeni tako da je sve to nepredvidivo, odnosno da postoji slučaj. Po meni ne postoji slučaj, ne postoji uopšte slučajnost, sve je zapravo neka vrsta programa. Pa nam je čak i duša naša programirana, a kamoli misli. Dakle, da bi neko mogao da stvori biće koje će morati i moći da funkcioniše i da ne bude baš do te mere problematična njegova promjena, on mora da ima nekakav svoj algoritam, odnosno neki šablon po kome će praviti. I zato ja mislim da mi jesmo programi. Da nije to tako, ništa ne bi moglo da se predvidi, ni ponašanje ćelije, ni... Dakle, prosto ništa u nama ne bi moglo, znači i fizička komponenta bi bila nepredvidiva, ona bi se stalno drugačije ponašala, ali vidite, mi imamo telo koje suštinski liči jedno na drugo, svi mi ličimo suštinski jedno na drugo, iako smo svi unikati. Unikati smo zato što da smo bili klonovi jednaki na traci na početku, onda bi na nas uticalo vreme i prostor i svi događaji tako da bi nam se menjao molekul DNK i verovatno bi i fizički se menjali do te mere da postanemo ovakva bića kakva jesmo. Zašto to sad pričam? Evo, u novoj knjizi koju trenutno pišem, pogodit će mnoge ljude koji drugačije razmišljaju, knjiga se zove Svešćenje, govorit ću i o tome da smatram da ljudi nisu, evo sad ono, to je za ono pomeri se s mesta, koliko je etično, smatram da ljudi su klonovi. Dakle, da ljudi nisu od Boga. Mislite koliko je to tužno da mislite kad ima toliko religija. Smatram da su nas baš po biblijskoj priči napravili Elohimi, a Elohimi nisu bogovi, znači jesu bogovi za čoveka, ali nisu bogovi, nisu tvorac svega postojećeg. Elohimi su se tukli međusobno i svašta radili, ali između ostalog su napravili i nefile, to sve piše u Bibliji, i to možete nađete u knjizi Postanja pod šest, što bi rekli, gde se govori o nebeskim bićima ili kako su oni rekli, Božiji sinovi su napravili nefile tako što su se ukrstili sa devojkama ljudi. To možete čim odete kući da proverite. Kogod ima Bibliju, naći će da ženka, ajde da kažem, čoveka je bila zapravo razlog za stvaranje verovatno naše generacije. Mi ne znamo tačno ko je tu čista, ko nije, ko je ukršten, ali nefili su najverovatnije po onome što piše u Bibliji
upravo ukrštene Božji sinovi sa devojkama čoveka. E, i oni su birali, naravno to piše baš tamo, oni su birali sebi najljepše i sa njima su praktično pravili potomstvo. E, za to potomstvo da li smo mi direktno iz te priče ili je neko od nas direktno tu od Božjih sinova, mislim sa onim koji se nisu krštavali sa ljudima, ili su to još neke druga bića postojala. Ali kad neko kaže da su Božji sinovi, tu to on u Bibliji praktično tvrdi da su to, da to nisu bogovi, nego su Božji sinovi. A to su znači oni koje čovjek smatra bogovima. I pošto je uspeo čovjek kroz istoriju da ispriča priču jednim drugima, da je čovjek bogolik, eto onda može da se objasni upravo sa tim što ako smo mi defili, onda smo mi bogoliki jer imamo molekulu DNK u sebi ugrađen. E, vidite, to je suština onoga. Kad počnemo da se osećamo, morat ćemo da shvatimo da li smo od Boga. Ako smo od Boga, onda to je jedna priča, ali ako nismo, to je sasvim druga priča. Ali ovo, ako smo klonovi, dolazimo u sledeću i sad ću tu, samo ću vam nagovestiti šta je suština te knjige osvešćenja. Dakle, kad čovek napravi sledeću generaciju klonova, na čemu teži, čovek je već napravio one ovce, što kaže ovcu doli i slične stvari, a čak jedan od naših naučnika iz mojih Leskovac, gde sam rođen, Leskovčanin, zajedno sa ovima iz Vatikana, onim njihovim tajnim laboratorijama, hoće da naprave klon čoveka. I čak su, eto, naše srpske gene tražili da, vjerojatno ako bude ta nova generacija, bit će neko srpče klon, jer je insistirao Vatikan upravo na tome da se uzmu uzorci od Srba. Dakle, što je to zanimljivo, s obzirom na sve ono što se događa nama. Dakle, ako napravimo klona, govorim na ljudski rod, onda je moguće sledeće da opet dođemo u novi ciklus i da neko sa kloniranom ženom ili ženkom napravi novu generaciju klonova i možete sad da zamislite na što će ličiti onda budućnost. Ako govorimo o Bogu, to je prosto nepristojno. Nepristojno je čak iz aspekta naše religije, gde govorimo o tome da sveti oci su govorili za Boga da je on nesaznatljiv. Znači, kad vi govorite o nečemu što je nesaznatljivo, već je nepristojno. Znači, kako možete uopšte da izgovorite nešto o nesaznatljivom? Znači, ako govorimo o Bogu, ono što su i religije prihvatile, a posebno naše religije i sveti oci, je da je Bog sveprisutan i sve prožimajući. E, vidite, sa tim pristupom životu čovek može sebe da uredi. To znači, ako je Bog sveprisutan, to znači da je i ovde prisutan, da je sve prožimajući, znači da i nas prožima, a to ne govori o bogolikosti. Vidite koliko je to problematičan stav da ste čovek, da ste bogoliki. Taj stav izdržava samo kloniranje, a inače priča o Bogu, nekom univerzalnom koji je prihvatila teozofija iz predhrišćanskog perioda, a i naši sveštenici, jer govore u mnogim svojim nastupima o sveprisutnosti Boga i sveprožimanju Boga, onda govori znači o tome da treba misliti o tome šta to znači. To znači da ako je Bog sveprisutan i sveprožimajući, da on sad i govori kroz mene na neki način, jer opet naša religija kaže u zavisnosti od sadržaja koji čovjek izgovara, on dobija inspiraciju ili sa levog ili sa desnog ramena, što je jako zanimljivo, što znači da čovjek govori, on govori ili u ime Boga ili u ime đavola, najvulgarnije rečeno. Znači, ukoliko govorim pozitivne stvari, onda su to stvari od Boga. Ali vraćamo se na to kao kosmički mehanizam.
upravo ono o čemu je govorio Nikola Tesla. To treba misliti o tome. Ja inače kad nastupam i kad govorim ljudima, to izgleda zaista čudno. Ja verujem kad bi me neko posmatrao sa strane, ili ja sam sebe sa strane, kaže, Bože, šta ovaj čovjek govori. Ali meni je jako važno, ne to da ja vas u nešto uverim i da vi pomislite da ja govorim istinu, nego mi je jako važno da mi počnemo da mislimo. To misliti je mnogo važno za čoveka. Zašto je važno? Pa zato što mnogi naučnici tvrde da čovek ne misli. Dakle, čovek suštinski ne misli. Čovek ponekad pomisli, retko misli. Misliti ili razmišljati, to su jako velike razlike. Domisliti, to je jako retko. Teško ćete naći nekog čovjeka koji će vam pred vama dokazati da misli i da domišlja, što znači da mu je svaka misao potpuno uobličena. Obično pomišljamo. I to radimo tako što idemo recimo ulicom, i to opet govorio Nikola Tesla, ali svi ti slični njemu, Gurdjijev, na primjer. Georgi Gurdjijev je isto govorio o tome mehanično, ali postoje ceo pokret mehanicizam, vjerojatno znate tamo, krajem 19. veka, podatle i teozofi su sve to nekako prihvatili, pa zato su mnoge slični stavovi i Nikole Tesla i recimo Rudolfa Steinera. Znači, kad vi pogledate na neke unazad u istoriju, ipak su se ljudi slagali oko ovih stavova, kako ja sad ovde govorim. Dakle, čovek ide ulicom i vozi se, na primjer, u automobilu i dođe do ugla i taj ugao mu nešto podsjeća. Tu je bila saobraćajka, na primjer, on misli na saobraćajku. Prođe malo dalje, tamo nađe nekog velikog kera, koji vodi nekog normalna koji je rasa psa, zna da je, kada je prolazi ulicom, da ga je gurao ili nešto sa njim radio. Ode malo dalje, vidi da je tu radnja, recimo, roda, onda se seti da u zadnji put kada je bio u rodi, da je zakasnio 15 minuta, pa nije ništa kupio i tako dalje. Ide misao jedna za drugom i sve su potpuno konfuzne. Vi kad pogledate čoveka koji čeka na autobuskoj stanici ili onom stajalištu i slušate šta on ne razgovara sa nekom drugom osobom, vidjet ćete koliko su to besmisleni razgovori. Nema šanse da naprave neke suvisle rečenice. Jednom sam prisustvovao razgovoru dve osobe koje su se sreli posle 15 godina. I jedna osoba, neka bude A, kaže osobi B, nismo se vidjeli 15 godina. Šta mislite šta je bio posle razgovora? I su bili potpuno nespremni za to. Dakle, oni uopšte nisu znali šta kaže drugom. Sljedeće je bilo kako je vreme i kada dolazi 75-ica. Ja sam pažljivo slušao iz prostog razloga što me jako zanima fenomen misli, kako čovek misli. Ja više od 30 godina mislim o mislima i zbog toga mogu, ajde kažem tako, da posmatram stvarnost oko sebe, jer me jako zanima da li će neko nekad pomisliti. Vi verujete da ja živim u okruženju kome čak i najbliži ljudi mene pitaju čime se ja bavim. Znači, ja ne znam šta ljudi oko mene znaju. Niko me ne pita šta. Neko me negde vidio na televiziji i kaže, aha, vidio sam te na televiziji. I nema sledeće rečenice. O mene ne kaže da je bilo dobro, nije bilo dobro. Znači, ne ulazi ni u jedan jedini razgovor. Ja ne znam kad sam zadnji put sa nekim imao intelektualni razgovor. To podrazumeva da bilo koji problem imamo, da razmenemo mišljenje o tom problemu i da dođemo do nekog zajedničkog zaključka. Nema toga. Znači, pričamo o tome šta čovek, zašto čovek tako funkcioniše. Mi imamo veliki problem sa mislima i on nas dovodi u tako stanje da mi ništa ne rešavamo. Reći ću vam samo jedan slučaj iz garde. Bio sam tamo komandant diviziona, uvijek sam bio čudak, baš iz tog razloga. Naprimjer, postave temu, svi imamo zajedno sve jedinice, ali da kažem svi bataljoni divizioni, samovoljno udaljavanje. Oni ljudi koji su bili u vojsci znaju, pošto vi ovde mladi, neki znaju šta je vojska, neki ne znaju, a i oni koji su u vojsci najviše ne znaju šta je vojska. U svakom slučaju, mi smo imali tu temu i sad imamo 45 minuta.
Završi se 45 minuta, mi ništa, znači niti ima zaključka, niti sad ima nešto da ćeš sledeći put da se nešto promeni. Ponovo uredno dobijamo posle godinu dana istu temu. Vojnici i dalje napuštaju kasarnu. Sad ja kažem komandantu, ovaj, to je bio pukovnik, posle postao general Maričić, Rajko. Ja kažem, druže pukovniče, ali mi ništa nismo uradili. Pa kaže, to treba malo više vremena za to. Kaže, ko je odredio vreme? 45 minuta, propisao 100. Imamo 45 minuta. Ako nismo rešili za 45, jel nam treba još 45? Pa da rešimo. Za 2 sata da to uradimo. Ako nam nisu dovoljno 2, ajde da bude 6 sati. Ako nije ni to dovoljno, nastavimo dok ne rešimo problem. Ne, niko to tako ne radi. Nikad nismo došli do uzroka. Ja kažem, a može da se desi da smo mi uzroci. Dakle, da li je moguće da ne možemo da pomislimo da vojnik beži iz kasarne, pazi gardijske brigade, ajde da pobegu iz neke druge, ali iz gardijske brigade, on pobegao kroz žicu, jeste ga pitali zašto? Kaže, pa rekao je, na primer, da nijemo odakle da telefonira. Pa to je istina. Nemamo telefone, znači on je pobegao zato što ima neku devojku tamo i otišao je kroz žicu. Žrtvo se, znači on je mislio, znam ja koliko to košta, ići ću u zatvor, možda će mi se nešto uskratiti i tako dalje. Ali neko neće da pomisli šta treba da uradi da ne bude taj problem koji treba. Ne rešavamo probleme. To što ne rešavamo u nekom vodu, u bateriji, u nekom divizionu, to nije ništa. I ne rešavamo probleme na nivou države. Nama su svi problemi u državi takvi, svi su na drpu. Mi uopšte ne znamo šta funkcioniš kako treba. Kada je sad neki doktor Zec, valjda čuven je, nije neki, je rekao da ćemo mi svi da jedemo korenje, misli. Zašto? Zato što kaže država ne funkcioniš kako treba u ekonomskoj sferi. On je stručnjak za ekonomsku sferu. To važi samo i za Branka Dragaša, kad ih on oplete onoliko. Nikoga to ne zanima da li on u pravu ili nije u pravu. On nije u sistemu i već je dovoljno. Neće da pitaju čoveka, ili imaš rešenje kad već pričaš da nema rešenja, pa da ga negde koptiraju, što bi rekli, da ga uvedu u sistem, da traže znanje od njega, ko hoće da da, što bi rekao neko svoje znanje. Pričam o tome koliko su misle problematične, jer smo mi takvi mehanizmi. To je sad opravdanje za sve ono što se događa. Znači, i svaki taj vladar kroz istoriju, pa vidite sad, uzmite, na primjer, kad gledate ko vlada svetom. Imate belog i crnog papu, ne znam se ko je veća bitanga. Znači, dva čoveka koji vladaju planetom, crni i beli, crni odlučuje o tome šta će beli papa da radi, a pod Vatikanom i pod papstom su svi veliki sistemi na planeti. Znači, imate dva čoveka koji su, imaju ime i prezime, znamo tačno koji su. Opasni su po planeti. A onda se vratite nazad u istoriju i pročitate o papama, kakve su bile prethodne pape. Sve zlikovci. Sve goli zlikovci. Ali da li možete da nađete nekoga koji je papista, da ga pitate nešto papi da će on reći istinu o njemu? Neće reći. Ne, to je problem. Znači, nećete naći ni jednog osoba, ja kažem, papa taj i taj je uradio taj i taj zločin. On čuti o tome. Kada mu je kodamo izbrisan mozak. Neće da kaže, u pravu se nije u redu da takvi ljudi vladaju i da takvi ljudi vode svet i da takvi ljudi nas vode u nekakvu budućnost kako god ona bila. Gledajte kraljeve, careve. Pročitajte šta su uradili kraljevi i careve kroz istoriju. Koju dinastiju Habsburg? Pročitajte kakvi su ti likovi bili. Pogledajte šta su uradili Henry samo u Velikoj Britaniji. A uzmite sve dinastije, uključno kraljicu Elizabetu, sve bitange do bitange. I mi onda dođemo, a taj običan plebs, običan čovjek, Svetozar Radišić, mi se punemo u kraljeve. Mi njima dižemo spomenike. Ne kažemo ni jednu ružnu reč. A crkva još kaže, kad je dobio to, ko da je dobio od Boga, mislim, kraljevstvo, onda kaže, kralja treba slušati, cara treba slušati. Znači, to su ti Bogom dani ljudi. Zapravo su stvarno provereni. Mnogo zla su učinili ovoj planeti. I mnogo toga ne funkcioniše na našoj planeti Zemlji zbog toga što mi prihvatamo da oni... Ja sad vas ne pobunjujem. Ja samo hoću da kažem kako ljudi misle. Odnosno, da li se to zove razmišljanje?
Kakav je naš odnos prema našem životu? Mi pristanemo da nas vodi neko koji gori od nas. To znači, to bi bilo u vojci, kad bi se tako krenulo, onda bi vojnik vodio generala. Znači, ili nekog koji ima više škole od njega, više iskustva, bolje ocene i tako dalje. Ili recimo neko u vrtiću da vodi vaspitačicu. Do te mere je to poremećen sistem. Mi imamo vladare i kod nas, recimo, ja sam to često ovde spominjao, kada analiziram našu vladu, to je bila u poslednjoj knjigi Kako izlečiti zapad, kad nabrojim sve poimenično u vladi i ispadne da je 48,8% njih koji nemaju odgovarajuću školsku spremu među ministrima. Sve to igra sa nama. Je moguće da to niko ne sme? Onda naravno opravdanje je da smo okupirana zemlja. Drugo opravdanje je isto, da ti 48,8 ljudi koji nisu naši, a na ministarstvu su mestima, oni opet su u vladi. Sad zamislite kad saberete te procente, koliko mi u vladi imaju vode koje ne misle u našu koristi i ne vode nas, da kažem, u izvesniju budućnosti, bolju budućnost, nego rade nešto što im kaže mentor, kao što je bila ovo Jelena Milić i u onoj emisiji i rasprave se sa premijerom. Znači, i on joj kaže, vi idete tamo, zato što vam je nalogodavac rekao da izađete, znamo unapred sve tako. Opet govori o našim mislima. To je čovek. To je ljudski rod. E sad, ako je misao ono što sam rekao, nosilac informacija, onda je jako važno šta čovek misli. Znači, koje je to sadržaj. Informacija je jako važna. Ona može, to je jedino što ima pozitivno i negativno, ja sam rekao kod energije, to ne važno, vi možda kažete da je pozitivna utičnica, ženska, muška, to je sve smešno, u svakom slučaju to je dogovorna stvarnost. Ali laž i istina nisu isto. Dakle, imate pozitivne informacije i negativne informacije. Ako čovek hoće da čuva svoju dušu, on mora da zna šta su to pozitivne informacije. Šta je razlika između, na primer, biti zdrav i biti bolestan. Ako kaže čovek i pomisli ja sam zdrav, to će imati jedan efekt, ako pomisli ja sam bolestan, imaće drugi efekt. A može da bude isto stanje. To, kako on sebe doživljava. Jako je važno šta čovek misli. Jer od toga kako probira svoje misli, kako misli o mislima, od toga zavisi njegova sudbina. I zato vraćam se na to. Treba prvo misliti o mislima, a treba doći u tu fazu, treba doći do tog znanja, da znate da mislite o mislima. Ja sam prvi put, to sam već ovde negde u nekom predavanju, neku promociju rekao, prvi put sam mislio o mislima u Hilandaru, odnosno zatekao sam sebe tako da sam shvatio da sam mislio o mislima. I sad stojim tamo, monasi rade onaj obred koji fenomenalno izgleda, on je izvučni, peva se tamo, svetlost daje svoje efekte, njihove mantije, one svilene, sve to ima jedan fantastičan ambijent. I sad na tom mestu trebate da mislite na Boga ili na Majku Božju. Tamo je trojeručica, čudotvorna i tako dalje. Ja sam sebe u tom prostoru, što kažem, na tom mestu gde sam bio zadivljen svime, u čemu učestvujem to čovjek, kapirao da mi lete misli. Znači, ja tu sam trebao da mislim nešto određeno, a ja, nema šta mi nije palo na pamet uspod. Znači, setim se ja mnogih stvari koje ne priliče tom mestu. Da počinje razmišljati, bre sveto, da li ti možeš da malo središ te svoje misli. Znači ovde trebaš da, bar to ti je mesto, znači nemaš mnogo takvih mesta na planeti. Mogu si da odeš u Jerusalim, mogu si da odeš tu u Hilandar. Pa misli malo kako treba. Ja sam jedva svoje misli iskorigovao, odnosno sve vreme sam se borio sa njima. I onda sam kapirao što je govorio sveti vladika Nikolaj Velimirović,
da treba da je zapravo problem kako savladati zlo u sebi. Znači, ovde nije reč o tome da je to negde na drugom mestu. To je u meni. Dakle, ja imam problem. I tako sam počeo da mislim o mislima, kad god sam u prilici, da to što pomislim, razmišljam da li tu, da ta misla uopšte treba da se pretvori u reč, ili da je izbrišem, da je zaboravim, da je odagnam, da je blokiram. Znači, počeo sam da razmišljam o tome šta da radim sa svojim mislima, koje nisu u redu. One koje su u redu, znam da treba da ih kažem. I onda počinje tako, pozitivna misla, što znači zdrav sam, na primer, sad i ja kažem nekome oko mene i samo sa probranim pozitivnim rečima se obraćam. Šta tada radim? Stvaram atmosferu oko sebe pozitivno. Ljudi ne znaju šta ja mislim, ali čuju samo pozitivne reči. Ja govorim reči ljubavi, znači naspram mržnje. Govorim istinite reči, jer vodim računa o tome da to budu istinite reči. Jer opet ako nije, ako je laž, opet sam u problemu i to je negativno. Prema tome, kad proberem reči i vodim računa o tome što pričam, ja utičem na sve oko sebe. Samo izgovorena reč. Mi možemo da slutimo šta ko misli. Možemo mi da čitamo misli iz oči ljudi. Znači, zato i kažu da su oči ogledalo duše. I sve to možemo da naslutimo i da smo baš i u pravu, jer nam intuicija to govori, instinkt. Ali je reč o tome tek izgovorena reč pokreće stvari. I zato je moguće reći ono prvo bi reč, zato što je reč jako moćna. Ona nosi veliku moć. Informacija sama po sebi nosi ogromnu moć. Zato što informacija se sastoji od reči. Šta god, evo, da li je to govorno, ovako kako ja govorim, ali informacija je ono što se nalazi između dve tačke. Misao je zapravo informacija. Znači, svaka naša misao, a to u književnosti uče, kaže, posle završene misli se stavlja tačka. Dakle, svaka ta misao zapravo je informacija. Informacija se sastoji od reči. Reč sama po sebi sastoji se od znakova, simbola, od glasova. I pazite kako je to složeno. Kad jedna reč ima ono što bi rekao Spasoje Vlajić, ima frekvenciju svako slovo i onda, pošto ona njegova čuvena svetlosna formula pokazuje da ta reč nije jednake snage kao neka druga reč pored nje. Dakle, reči imaju različitu snagu, različitu moć, različitu energiju i različito izazivaju i različito značenje imaju te reči. Zato je jako važno šta mi to govorimo. Jer i među rečima možete da probirate. E sad, ako vi sve vreme govorite pozitivno, stvarate pozitivan karakter. Svi ljudi po vaše reči, po onaj Svetozar, on stalno govori pozitivno. I onda te doživljavaju kao pozitivnog čovjeka, kao pozitivan karakter. E sad, ako vi uspevate da stalno, da vam to pređe u naviku, formirate takav karakter, onda vam taj karakter odlučuje o sudbini. I što bi rekao naš otac Tadej, kakve su ti misli, takav ti život. Tu se završava cela priča o mislima od nastanka misli do toga šta te misli zapravo rade u nekom našem okruženju i koliko onda utiču okolo. Međutim, nije samo reč o moći misli na taj način. Ta reč koju vi izgovarate, ona i pomisao, vidite, još više pomisao, utiče i na vas. I to se zove psihosomatika. Budući da su emocije i misli u zagrljaju, praktično svaka misao izaziva određene emotivne promene u organizmu i dešava se da misao utiče na sopstveni organizam, odnosno da vi mislima možete i da uništite svoj organizam, a možete ga isceliti. To je sad ono isceljivanje. Zašto se spominje tu isceljivanje? Iz prostog razloga što nisu upotrebljeni lekovi, nego samo misao. Dakle, jako je važno razlika između lekova, izvinjam se, ušla mi je unuka. On je mali zeka tamo. Hteli su da me ometuju, stali su. Nisam ključan. Tako da,
Ovde sam jednom na tribini spomenuo, danas je rođena Mija, Mija Radišić, devojčica. Jako je važno da se shvati koja moć misli u smislu da vi utičete na svoj organizam. I to radite ozbiljno i organizovano. Napisao sam jednu metodu koja se zove autohipnozno samoisciljivanje. Ta metoda autohipnoznog samoisciljivanja zapravo poštuje taj zakon o moći misli. Autohipnoza je iskorištena za samouticaj. Znate, uopšte ne volim hipnozu. Čak i najveći po meni hipnotizer svih vremena, Helmut Hansen, je uvek govorio hipnoza ne postoji, postoji samo autohipnoza. Znači, ja samo aktiviram autohipnozu kod čoveka. Znači, ja samo napravim metod da on može sam da radi nešto sa sobom. Zašto je nezgodno da idete kod hipnotizera? Zašto sam onda u tuđim rukama? A ako znate da koristite autohipnozu, onda vi zapravo sami radite, niko ne utiče na vas, vi zapravo potpuno svesno radite nešto na sebi. I možete zbog moći misli da podesite sve u sebi, ali baš sve. Znači, ako znate, dobijete dijagnozu, pošto ovde imamo i lekare, dobijete dijagnozu, imate čagu, što bi rekli, sad znate šta vam ne valja, vi možete mentalno, misleno da podesite stanje tih organa za koje imate dokaz da ne funkcionišu. Ukoliko uspete da proberete reči, da samo pozitivne reči izaberete i povežete sa problemom koji imate, imat ćete isceljenje garantovano. Metoda o kojoj ja sad govorim je napravljena na osnovu znanja više naučnika. Tu je prvo akademik Georgije Nikolajević Sitin, tu je Larisa Fotina, tu je akademik Genadij Jakovljević Temnikov. I naravno uz ovo što sam svoje znanje iz oblasti, ajde kažem, hipnoze i ostalo, dakle, prosto je tu sve zajedno. Šta je uradio Sitin? Probroj reči. Upravo je ono što tom mehanizmu ljudskom je potrebno, on je jednostavno sam sebe izgledao. To je čovjek je, ko zna koliko sad ima godina, više nije ni pristojno to brojati. Sećam se kad sam prvi put naišao na njega, to što je on radio, to je bilo pre možda 20-ak godina. Pisalo u njegovoj biografiji da on negde na kraju Drugog svjetskog rata bio u bolnicu i otpisali su ga, dali su mu samo nekoliko, ne znam, 15-ak injekcija koje treba da ponese kući, otpustili su ga iz bolnice. I dok je pisana otpusna lista, on je naišao na neku brošuricu čuvenog psihologa iz doba SSR-a ili tamo Staljina i ostalih, i pročitao. Tamo je bilo kako da dođe do volje. Jednostavno je odlučio da živi. A onda je to probirao reči koje treba sebi da saopštava. I napravio metodu samo od tih pozitivnih reči. Posle nekog vremena, ja mislim da je prošlo 4-5 godina, svi su iznenađeni bili kad je tražio da ga pregledaju lekari i konzilijum je ustanovio da je on potpuno zdrav. Znači, potpuno otpušten. Znači, on je zdrav. I onda je za njega pisalo da je u 68. godini dobio ćija u 70. sina. Dakle, i dalje je radio metodu samopodmlađivanja i tu metodu samopodmlađivanja je poklonio ruskom narodu. Inače ima institute, u Moskvi se zove to, da, ja mislim da se centar za nisam siguran, nešto je jednostavno neki nazav, ali u drugim zemljama, u Americi, u Holandiji, mislim čak da ima u Izraelu, ima institute koji su pod njegovom kontrolom. Čovjek izgleda jako lepo, mogu bi samo da ga uporedim sa našim Živorodom Mihajlovićem Slavinskim. Kad njega spomenem, odmah ovi kažu, a on bela gnostička sekta, mislim, on
on je sektaš. Ne, Slavinski je teozof i njegov pristup životu omogućava to da on bude tako mladolik i zdrav, zato što ima neka znanja. Sad druga stvar, religijski pristup, kome pristupa, gde pristupa, šta zagovore, to su druge stvari. U svakom slučaju, govorimo o ligu, kad neko uspe sebe da očuva ili još sebe podmladi. To je važno, zato što je to vezano za misli. E sad, Larisa Fotin je prva naučnica koja je zajedno, kao i Sitin, samo Sitin verovatno nešto pre, radila sa kosmonautima i njoj je bilo važno zbog čega su kosmonauti zdravi. Znači, prosto išla suprotno od onoga što se radi u medicini. U medicini se istraži zašto je neko bolestan, a ovde je bilo važno zašto je neko zdrav. I ona je, kad je sve to složila, što bi rekli ona u tom svojom istraživanju, napravila je metodu misaonog uticaja, čak ja mislim u salonima lepote, objašnjavala je ženama kako mogu nešto da urade, ali naravno i na zdravlje i često dolazi u Srbiju. U Novi Sad, u Beograd, na Divčibar i tako dalje drži predavanja. E sad, Genadija Prvić Temnjikov je napravio aparatnu infoterapiju. Čovek, znači pomoću informacija, ali sad pošto je tehnički malo više obrazovan, lekar je inače po struci, on je napravio metode sa takozvanim magijskim rečima, tako on je zove magične reči, sa magičnim rečima, što je moguće isto uklopiti u ovu priču o moći misli, jer ako vi napravite, reći ću vam samo jedan primjer samo jedne njegove magične reči, on kaže pod reči u ljubav, koja može drugačije da se kodira, znači reč ljubav može da ima neko svoje ime, ako mi znamo šta nam znači, neka bude lav, ajde, za Srbe lav. Ali ako pod tim reč ljubav, on sve ono što jedna ličnost misli o ljubavi, pokupi svu tu energiju. Dakle, ako je neko doživa nešto lepo u životu i to može da kodira sa ljubav, to, taj doživljaj, sva ta energija doživljaja, ona pod kodom magične reči se prikuplja onog momenta kada pomislite na tu reč. Dakle, kad god pomislite i hoćete nešto da uradite, na primjer, ja želim da mi ljubav pomogne, evo neko bude to lav, lav, Svetozar, lav. Uraknim sa ljubavlju sebe i ta ljubav će uticati na mene. Zašto je to moguće, kaže Temnjikov, ne pitajte, ne kako toišete, tako zove one ljude koji ga nešto pitaju, ne pitajte, ja znam, 30 godina to radim, znam da funkcioniše, kako funkcioniše, dugo je priča i zaista je to problematično i meni postavljaju kompleksna pitanja koja trebaš da napišeš celu knjigu da bi odgovorio na to pitanje, a treba da odgovorim koliko je pitanje otprilike pristojno da odgovorim u dve, tri rečenice, kako da u dve, tri rečenice kažem kako su moćne misli. Naravno da je to nemoguće. Znači, kad razmišljate o toj metodi i sa tim probranim rečima, je jako važno da sva opštenja međusobna i sa sobom moraju biti u sadašnjem vremenu, pa čak i u formi sadašnjeg vremena. Ja moram da kažem ja sam zdrav, ne ja ću biti zdrav. Dakle, jako je važno da to bude sadašnje vreme zato što ne postoji ni prošlost ni budućnost. Sad bi to došli u onu oblast Velimira Abramovića, koji zaista među nama najviše zna o vremenu ili među onima koji najviše znaju. Jako je važno shvatiti da je sadašnji trenutak presudan za sve i mi sada živimo, sada stvaramo, sada možemo nešto da uradimo i naš organizam razume samo sadašnje vreme. Buduće vreme ne razume, kad kažete buduće, on će čekati do beskonačnosti. To je isto kao kupit ću auto.
kad ćeš da kupiš to, nema toga. Čak i Bogu kad se obraćate i želite da imate neki automobil, morate da mu kažete kako automobil hoćete, i tip automobila, i boju automobila, i sve ostalo, sve dok ne definišete zajedno i prostorno i vremenski ovom prostorno-vremenskom sistemu, neće vas razumeti. U svakom slučaju, naše ćelije razumeju sve naše informacije. Ono što je jako važno, kad kažem naše ćelije razumeju, vi ste svi bili u nekoj školi, ne vrem da ovde neko bez škole u ovoj prostoriji, ali mi u školi učimo neke stvari, a pritom najvažnije ne znamo. Recimo, ne znamo da je kosmos uman. Gde ste to čuli, u kojoj lekciji, na kom predavanju? Kosmos je uman. Ako je Bog sve uman, sve prisutan i sve prožimajući, onda je ta umnost i u nama. Sve je umno. Naše srce je umno. To je dokazano u Institutu za srce u Kaliforniji. Imate to opet kod Žiroda, Mihajlovića Slavinskog u nekim njegovim knjigama. Dakle, naše srce je umno. Zašto je važno shvatiti da je srce umno? Pa ko je razume da je srce umno, on će razumeti zašto je mogu Dželetović Veselin da napiše knjigu Srpsko srce Jokanovo. Ja kad tu pomislim na to, verujte da se naježem. Dakle, šta je radilo srce? Bilo je pametno, zapamtilo je, srce pamti. Dakle, govorimo o umnosti. Ćelije su umne i zato je moguća metoda autohipnoznog samoisciljivanja. I se obraćate svojim ćelijama. Znate šta radi temnik? On postroji svoje ćelije. On kaže, ima nekoliko milijardi ćelija, lepo ih postroji. Kako to je? Pa mentalno. Vi zamislite da su sva vaše ćelije ispred vas i lepo ih postrojite i onda im se obraćate i kažete što sve treba da radi, kako da se ponašaju među sobom. Naprimjer, da se dobro slažu. Da govore jedne drugima samo istinu. Da budu u ljubavi među sobom. Jer su rekli da je rak jedna vrsta otuđenja jedne ćelije od drugih ćelija. Ona se otuđila. Sve zavisi iz koje nauke, iz koje oblasti pristupate da bi se ljudi razumeli. Mi imamo problem što kao kosmički mehanizmi imamo kompletnu zbrku u glavu. Dakle, kad govorim, ja sam u knjizi Kosmički dodir, znači zvaće se Ošćenje u tom novom izdanju koje je jako mnogo promenjeno, govorio između ostalo kako se zovemo Boga. Ali pazite, znači ovde je reč o tome da mi Boga zovemo recimo polje nulte tačke u kvantnoj fizici. Znači ne, sve prožimajuće umno to je polje nulte tačke. Temovci zovu jedinstveno polje inteligencije prirode. Oni tamo u Pentagonu zovu Matrix. Čuli ste za Matrix. Pa zove se to i praznina. Zove se bezdan. Imate jako mnogo, na primjer, implicitni i eksplicitni poredak. Ili Maharishijevo je ovo polje inteligencije prirode. Imate, recimo, Ruperta Sheldrake i njegov pristup gde govori o morfogenetskoj povezanosti svega. Znači, kad neko ukapira kako funkcioniše, da je to samo iz različitih nauka govore o istoj stvari ili o istom biću, jer je sve umno u kosmosu, onda vi zapravo, kad hoćete nešto sebi da pomognete, vi taj mehanizam pokrećete, vi se obraćate nečemu što vas razume. Garijajev je u svom timu dokazao da jedan deo molekula DNK, onaj koji je izgledao kao šljaka, kao nepotrebni deo, razume jezik i razume pismo. Vidite koliko je to sad važno iz aspekta i misli i informacija. Dakle, vaš molekul DNK ima komunikaciju sa vama i vi to što mislite utiče na molekul DNK. Utiče tako što možete da mu se obratite i on vas razume. Onda ne treba dozvoliti da vam neko promeni pismo i jezik. Ili da nam, naravno, ja nemam ništa protiv da nam kradu, to mi kažem.
ukrali nam jezik. Super je to. Neka ukradu se i srpski jezik i cela planeta će govoriti srpski. Kako god ga zvali, u svakom slučaju. Mi imamo ovde jako lepu situaciju što se tiče srpskog jezika. Ja se oduševim kad čujem Makedonce, Slovence, oni koji su još malo kao dalje, a da ne pričam kako volim da slušam Hrvate i Bošnjake i Crnogorce. Oduševljavam se sa njima. Uvek se pitam kako mi tako dobro poznajemo crnogorski, bošnjački, hrvatski jezik. Vi oni, znači, ja govorim i hrvatski, bošnjački, crnogorski. Nije mi palo nikad na pamet da to nije isti jezik. Kao što imamo sa Rusima. Kogod je, ne trebaš biti rusofil da bi shvatili da Rusi govore isti jezik kao i mi. Da ne treba biti rusofil da bi shvatili, ako malo mučnemo tom glavom s kojom ne mučkamo, inače, da Rusi i mi pišemo isto pismo. Mi zovemo azbuka to. To je azbukva. Bukvi su slova. Slovar, bukvar, to je isto. Mislim, šta se mi, u čemu se, kad uzmete, evo ja imam jedan, volim to da radim, budući da nešto znam engleski i ruski, kao završite škole stranih jezika, uvek je, pored mene, jedna knjiga na ruskom jeziku, kako Rusi uče engleski. Znači, kako Rus uče engleski. Onda ja isto vremenu čitam tu knjigu, ja učim i ponavljam i ruski i engleski. Mislim, te lekcije za lekcije, vrlo je zanimljivo. Ali dođete, recimo, na kraju do ovih rečnika i vidite da svi imaju isti. I Englezi isto govore ruske reči. A naravno da to nisu ruske. Nema veze čiji su. Ali u svakom slučaju to nisu ruske reči. Jako dobro znam. Znam i ko je kad išao i gde i kako su se kretali haplotipovi. Ono što je dokazao sad Anatoli Kljosov kada je pisao o genealogiji i, ajde kažem, kretanju sa ovog prostora iz Podunavlja, iz prostora Vinče i Lepenskog Vira, kad su Rusi otišli, odnosno naši preci, kad su otišli u Rusku Niziju i zašto je normalno da oni govore isti jezik koji mi govorimo i zašto je normalno da je sanskrt, jer su posle toga otišli u Severnu Indiju, zašto sanskrt ima toliko reči koje su iste kao kod nas. E vidite, kad počnete da mislite, to bi trebalo da neko kome je stalo do istine, neko sa strane da nas posmatra i Ruse i Srbe i Hrvate i sve ostalo, da kaže, bre, vi pričate isto. Dakle, iste reči izgovorite, onda to mora da je jedan isti jezik. Dakle, ko neko uključi mozak, on može onda da napravi te paralele, ajde, i sa sanskrtom i sa onim koliko ima reči u ovim plemenima nekadašnjim u Iranu, pa sve ovamo do nas. Turska je vrlo zanimljiva istraživanja. Mi učimo da imamo mnogo turcizama, ja mislim da Turci imaju mnogo srbizama. Dakle, sad je to naravno drsko izgleda, ali budući da nikome nije stalo da istine, ne može da proveri to. Taj stav, se sećam da je ruski ambasador rekao, vi ste sve vreme se vajkate kako ste bili 500 godina po Turcima, a vaši su veziri, kaže, sve vreme vladali i govorili ste srpski na turskom dvoru. Znači, svi su govorili srpski. Kako je moguće da su govorili srpski ako taj srpski nije važan ili nije dovoljno moćan ili nije dovoljno valjan, ajde, kažem. Ali ne želim to da uđem u te istorijske stvari. Dakle, definitivno, samo sam hteo da malo razmislite o mislima, jer misli mogu da pokreću sve i misli stvaraju. Ništa se ne može stvoriti bez misli. E sad, što je, ako naučimo da mislimo, onda možemo i da menjamo stvari, ali će uvek te promene biti u granicama koje je Bog stvorio. Dakle, moram da kažem, mora, i to je sigurno tako, čovek ništa do sad nije uradio što već nije Bog stvorio. Mi samo pravimo analoge, pravimo, ajde kažem, veštačke domene, to jeste analog. I po analogiji se može i zaključiti da Bog postoji, da tvorac svega postojeće postoji, a kako smo mi kroz religiju izmislili svaki svog Boga, neke religije su jako smešne, ali ne smem da ih spominjem, ubit će me neko u budućem vremenu, ako bi rekao kako koja je nastala i na kakvim smešnim osnovama
postoje neke religije. Ne znam, mislim, na našu sreću smatram da je ovo pravoslavlje srpsko dobro oslonjeno na staru srpsku religiju, da su mnogi stvari preuzete iz srpske religije, predhrišćanske, od Božića do Vaskrsa, Vaskrsnuća, Vidovdana i svega ostalo što je došlo kroz istoriju pomirenjem, oni koji nisu hteli da prime hrišćanstvo i oni koji su na tome istrajali. Ali u svakom slučaju, na nama je da koliko god možemo i pojedinačno, ali ako je moguće ovi mehanizmi ovakvi kako jesu, jako nezgodni, nezahvalni, da nešto uradimo sa svojim mislima, da prvo sebe uredimo, da dopustimo da dođe udžbenike i duša, ako, pazite, ako ne budemo učili o duši, zađaba i sva ostala teorija iz svih ostalih oblasti, dakle mora da se shvati zašto čovjek treba da čuva dušu, kakve veze ima um, psiha i duša, kakve veze imaju misli i emocije, zašto su one važne, koliko je važan jezik i pismo. Sve to ako ne dođe u udžbenike, mi ćemo ići ovim putem koji je trasiran po meni u jako neizvesnu budućnost i u sledeće ratove, sledeće sukobe, budući da, eto, to je moja oblast koju sam doktorirao, lako je predvideti sledeće procese. Ljudi se šokiraju kad im kažeš istinu šta će sledeće biti, a očigledno su ratovi ispred nas i to još gori nego što su bili prethodni, a ništa ne radimo da oni ne budu. Dakle, a to se zavisi od naših misli. Naše misli mogu da izazovu rat, naše misli mogu da spreče rat, a to sve zavisi da li ćemo nastojati da nešto uradimo sa tim svojim mislima. Toliko od večeras ja, vi ste sad na potezu, hvala vam na pažnju. Thank you.